Evo upravo ubeđujemo Dragu kako nije debeo. Dragi, zaista nisi debeo. Ne, ne, ja kad stojim sam ok, ali kad sedne malo ovako mi... Nasloniš se onako, fino se nasloni. Da, onda ću ovako morati malo, ovako je bolje. Mada vidim kamere me ovako malo izbjegavaju, tako da dobro je. Nije, dobar je, dobar je. Odlično. Dobro, mi do duše nismo izmislili toplu vodu kada smo rekli ljudima da se zdravo hrane, ali smo zato rekli kojom vrstom hleba, ali tako, hleb bez brašna, to je nešto novo što smo naučili. Mi ćemo naravno to da praktikujemo. Dragi, reci mi, ja znam da si ti neko ko ima zaista mnogo posla, pa eto, preključno smo razgovarali ti, Đani i ja, i kad je Đani rekao, da, super, on radi svaki dan, još da mu nađemo taj ponedeljak i utorak, pa da ga nema nikako. Jo, nemajte i ponedeljak i utorak, treba malo da, nemam vremena, jako sam poželeo svoju porodicu i zaista nemam vremena da ih vidim i to mi jako teško pada, svaki dan bude neka svirka, tako da nemoj mi ponedeljak i utorak uzimati, molim. Neću, naravno.